Klijenti stižu, kupljen je televizor, otvorimo se obično tako kad su neki praznici i onda stignu neke pare i onda častimo sebe. Ja sam, na primjer, uspio da se častim s jednim televizorom, kažu da je dobar, kažu da je kvalitetan, ali imam jedan veliki problem, a to je veliki je burazeru, veliki je! I gdje da stavimo? Male su komode, ili ako imaš komodu, ona je slaba, staviš televizor, on ima jedno 40 kila, ima da se sruši komoda i ode se, jel tako? E, dobro sad, e, pada! Bi ovaj veliki televizor lepo čučno u vašoj dnevnoj sobi ili bilo kojim drugom delu, bilo kom drugom delu vašeg stana, onda morate da imate nosač, na primjer, za televizor, pa da ga stavite ispod neke slike ili, na primjer, gdje god poželite, možete u bilo koji deo stana, odnosno na bilo koji deo zida. E, sad i ovo je malo teško. Čekaj, da vidimo šta sve ovdje ima. Burazeru, ovo će da bude mali problem. Znači, 20 šrafova sa nekim šajbnicama, sa nekim stvarima. Imamo tiplove, šta će mi... A da, tiplovi za zid, verovatno. 4, 5, 6 komada, nemam pojma. E sad, koga bi ja mogao da pozovem da mi pomogne da ja ovo okačem ovaj televizor? Sjetio sam se majstor Zagija. Kažu da je majstor Zagij čudo, čudo, on zna sve. Znači, majstor Zagij, evo ga. Halo, Zagi, čao majster, si dobar, a te? Evo, znaš šta, kupio sam televizor. Jeste, kako nije, lep je televizor, ko sunce, ko... Znaš kakva slika, čovječ? Slika opasna, ali imam jedan problem, a? Pa imam neke filmove, pa nemam s kim da gledam, dosadno mi imam neku pivo, ono, kao sokove, imam, a? Krickalicu. Što sratiš, brate, pogledamo neki... Aha, ajde, molim te samo onu tvoju bušilicu. Šta će mi bušilica? Ma ne, treba će mi nešto sutra prekstor, pa ću ti vratiti za par dana. Da, ajde važi, vidimo se, hvala ti će, čao brate. Pa znao sam da je neka tvoja prevara. Pa nije prevara, televizor je stigao, čovječe. Ali ima tu dosta da se radi. Pa nema tu dosta, pazi, nosač je stigao, televizor je stigao, to za pola sata završimo, gledamo filmove, kao što sam ti obećao. A ovo bolje ne otvara, jaj. A? Vidim da je muka, ima neki. Filmova ništa, mislim. Prvo moramo dobro da se naradi. Pa ima filmova, polako bre. Znači, prvo krećemo od... Nosača koji ide na zid. Dobro. Ali, gladna alatka. A to je olovka. Nače, vidite, to ti je ko procesor kod kompjutera. Vidiš, ovdje lepo piše, znači ide na gore. Znači, otprilike, je ta visina. Da, ima neka strelica na gore, a šta znači to? To znači da nosač ide na gore. Aha, dobro. I obeležimo prvu rupu. Znači, moramo... Da nađemo olovku. Imam ja flomaster? Može. Može. Samo da ga nađem. Jacky, gdje je flomaster? Jacky? Jacky je pojao flomaster, znaš. Tako da od flomastera ništa. Znači, ovo je nosač od televizora. Znači, ovo ide na televizor i određujemo otprilike visinu... Televizor se u stvari poslije samo nabaci na ovaj nosač. Znači, ovaj nosač treba da dođe ovdje. Tu ne ide. Da, i onda bi televizor došao taman tu, kao što smo htjeli. E, sad određujemo. Da nam bude ravno. I određujemo drugu rupu. E, Zagi, gledamo filmove, a? Gledamo. Kad će? Pa ja rekao, to već ti završio. Ne, šalim se. Pratimo, znači, sredinu, a? Frka. Vidiš znoj. A? Treba izbušati u armiranom betonu rupu. Zato sam te zvao, Zagi, pa nemam ja. Ja, čoveče, od viljuške teže u životu digo nisam. Sad idemo dalje. Dobro, ti radi dalje, ja ostavljam naravno sve gledalce u sigurnim rukama Zagija, a vratit ću se kad završiš, zove me pa da gledamo neki film, važi? Važi. Ajde, čao majstore. Ćao. Proveravamo da li je čvrsto. Stavljamo ukrasnu masku. To lepo izgleda. I stavljamo nosač.
Možemo malo i da popustimo, da to lakše ide. Veoma je bitno, gore dolazi imbus, a dole dolazi matica. Znači, ako dođe do odstupanja na zidu, i ovde može da se proveri i da se naštele da to bude ravno. Evo ovako, sad montiramo nosače za televizor. Ovde ima strelica koja mora da ide na gore. Centralni šraf, s druge strane je šajbna i matica. Sa ovim regulišemo nagib televizora. Znači, to je šraf s kojim se priteže da ne bi spao televizor kada se nabaci na šinu. Znači, skidemo originalne šrafove na koje treba da dođu ovi nosači. Opet pratimo strelicu koja ide gore. Na silu ne treba da se ušrafljuje, znači on mora da ide rukom da ne bi pokvarili lozu. Znači, sve smo izmontirali, nosač je tu, nosač na zidu. E sad treba da zovemo Saleta da ga nabacimo, jer ja ovo ne mogu sam. Pazi da ne padne, evo ga. E, reci mi samo da pazimo da ne padne ovaj, krenuo mi na niže dole, krenuo da pada. Donji deo. Donji deo. Povučeš ka napolju. I onda oslobodimo. I onda možemo da ga spustimo da bude ovako. To je, hoću da legnem dole. Ako smo ga visoko montirali, da bi ugao. Da, da, nije loše ni ovako. Onda povučeš opet donji deo. I čuje se ovo klac, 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 i staviš ga u hodinu. Klac, klic, klac, klic, klac, klic, dobro. E, a recimo, šta radim s ovim ovdje? To skidemo. To ćemo da skinemo, da ne smeta. Mada to služi ako imamo neku policu, jel tako? Ako nećemo da ga kačemo na nosače. To je njegova neka polica. Da, dobro. Zagi, mora ti priznam nešto. Kupio sam televizor veliki, treba mi dobra rezolucija, dobar ekran, sve dobro da bude. Trebao si mi da mi ovo namontiraš, zvao sam te za filmove, jel tako? Ali pre filmova moramo da pogledamo emisiju naše emisije.